Da smo ovaj razgovor o moći i nemoći internet stvarnosti ili internet realnosti vodili pre 30 i 40 godina, bio bi to neki možda mini razgovor na neku blisku utopističku zamisao. Ovako, ovo će biti jedan realan razgovor u realnom prostoru sve više globalizovanog sveta. Mnogi sociolozi smatraju da ono što se zove duh interneta ili ako hoćemo filozofije interneta, da je to pristeklo iz američke kontrakulture 60. godina, a pominje se tu i hipi pokret, i hipi zajednica, koja je u stvari nastojala da izdvajanjem iz većine i odvajanjem od većine stvori jednu alternativu ili stvori jedan alternativan prostor i alternativan svet koji će odgovoriti dominantnim praksama određene zajednice u datom trenutku. Dakle, nisu imali nameru ili nisu mislili da stvaraju bilo kakav privid, već realnost i alternativu, odgovor svetu koji ih okružuje. U tehnološkom smislu bilo više manjih informacionih sistema koji su se širili i širili i širili i mi danas imamo 1,8 milijardi internauta u svetu, što je 1/4 svetske populacije. U čemu je, međutim, danas problem sa svim tim? Vi ne morate budete ni na jednoj društvenoj mreži, ali svakako učestvujete u nekim online raspravama, čitamo online izdanje novina, komentarišemo, odlazimo na određene forume, u krajnjoj liniji googlamo, kako volimo to da kažemo, informacije ili imamo otvorenu e-mail adresu. I sve nas to, naravno, kandiduje za učešće u toj jednoj digitalnoj realnosti, u tom jednom digitalnom prostoru, time što nešto činimo ili ne činimo. Političari sve češće vole da se obraćaju putem mreža, društvenih mreža, i posebno vole Twitter u tom smislu. Potpisuju se razne online peticije, pozivi za učestvovanje na nekim brojnim događajima, lajkuju se ili se ne lajkuju određeni događaji koji najčešće ostaju virtualni. I postavlja se pitanje, međutim, kako sve to može da utiče na stvarnost mimo te digitalne datosti? Da li to ima bilo kakvog realnog efekta na tu ili ovu koju nazivamo objektivnom stvarnošću? Tim pre što znamo da mehanizmi kontrole koji su karakteristični za klasične oblike komunikacije i klasične medije prenose se sve više i na cyber prostor. Dakle, da li je ta digitalna realnost koju mi danas živimo u stvari realnost ili ona samo privid, a kao svaki privid onda nema neku učinkovitu efikasnost. I o tome večeras razgovaramo sa našim gostima iz različitih uglova, a povodom vrlo konkretnih stvari i dešavanja. Ja ću ih pozdraviti redom. Đorđe Krivokapić, dobroveče. Đorđe, pravnik, profesor na Fakultetu organizacionih nauka, je li tako? Asistent. Asistent, dobro, ja sam vas unapredila, ali verujemo da će ubrzo i tako nešto biti. Inače, čovjek koji se bavi zakonom o zaštiti prava na lične podatke, je li tako, i na, pa, i na svega, privatnost. Da, pre svega o polje mog delovanja je zapravo vezano za zaštitu standarda ljudskih prava u digitalnom okruženju. U digitalnom okruženju, dobro. Tako da, s jedne strane, ono što, kako kroz rad na fakultetu, tako kroz Share fondaciju, zastupan kao stavio, da je potrebno postojeći neki balans između jedne otvorene, decentralizovane mreže u kojoj je komunikacija slobodna, a opet i u taj prostor implementirati određene mehanizme kojima se osnovna ljudska prava, koja smo, jel, tokom čitavog 20. veka gradili, ostaju na neki način zaštićene. Dobro, mislim, ja sam ovde postavila dihotomiju na te dve realnosti, na tu realnost digitalne datosti naše i realnosti ove objektivne, pa naravno s tim u vezi svakako pitanje slobode je ključno pitanje. Da. Ja kao nekako mlađi za ovim stolom, uopšte nemam tu dihotomiju. Dobro, dobro. Ja mislim da je digitalna realnost obuhvatila ovu našu realnost u kojoj se sada nalazimo, da je, da kažemo, tehnološkim inovacijama društvo došlo do tog momenta da se svaki segment objektivne realnosti može pretvoriti u informaciju, može dovesti zapravo do binarnog koda, što znači da sve što postoji u ovom prostoru već postoji u toj digitalnoj realnosti.
A ono što postoji u toj digitalnoj realnosti, kakav ima efekat na ovu objektivnu realnost? Pa, on kreira ovu objektivnu realnost. Kreira. Dobro. Mirjana Đurđev je spisateljica koji za sebe ima objavljenih već recimo jedno desetak ili više romana koje smo voleli. Dobroveče, Miro. I filozof Ivan Milenković. Dobroveče. Ja ću sad početi od Ivana. Mi smo na ovom istom mestu, ti ja, vodili jedan disput pre nekog vremena o književnosti istini i u tom smislu negde o odnosu umetničke ili van umetničke istine. Pa bi sad htjela da te pitam, evo, Đorđe kaže da on ne dovodi u pitanje uopšte digitalnu realnost ili ne postavlja nikakvu dihotomiju između dve vrste realnosti. Da li to one rasprave koje smo vodili, dakle, koje se ticala umetnosti, književnosti, istine, može sada se prenese takođe i novo pitanje o odnosu dve stvarnosti, digitalne stvarnosti i ove druge, one koje nazivamo objektivnom stvarnošću? Naravno da može. Dihotomija. Naravno da ona rasprava koju smo ti i ja imali može da se prenese ovde i u tom smislu bih odmah morao da se pobunim protiv tvoje uvodne reči. Dobro. Kada si na samom početku negde kazala da mi sada u ovom realnom prostoru, to su tvoje reči, počinjemo nekakav razgovor o nečemu gde se zapravo može govoriti o nekakvim dvama ili dvema realnostima. Međutim, ne vidim da išta u ovoj situaciji ovde preporučuje nas kao nekakav realan prostor ili barem realni prostor u odnosu na digitalni prostor. Jer zapravo ovde je reč takođe o jednom medijskom zapletu. Dakle, mi smo sada na mediju i ovo što mi sada pričamo za ovim čvrstim stolom, sedimo za čvrstim stolicama i verovatno smo od krvi i mesa, kažem, u medijskom prostoru to ne znači nipošto da smo mi nešto realnije ili da smo mi nešto realniji ili da je ova emisija realnija u odnosu na čitav internet prostor. Tako je, ali pripadamo tradicionalnom medijskom prostoru, da tako kažem. Možemo reći da je televizija toliko mlado, tradicionalni mediji u odnosu na internet koja je u priličnoj meri revolucionarni mediji. Zavisi samo od perspektive. Televizija je bila taj medij koji je svojom destruktivnom snagom uništila neke prethodne modele. Tako da smo sada opet u nekom, za taj trenutak, kasnijem i progresivnom momentu. A šta će uništiti internet? Tako ste rekli, televizija je uništila neke prethodne. Ali nije internet. Internet je samo mreža koja je nosilac. Tehnologija na kojoj je internet baziran je zapravo ono što nam omogućava realnost koju danas živimo. I internet će verovatno uništiti sam sebe, jer nekako ne postoje, po mom mišljenju, dovoljno održivi biznis modeli koji mogu da ga zadrže u stanju u kojem je sada. On je sada u svom procvatu. Dobro. Ajde, ovako pitanje je jedno, svim bih htjela postavim. Ajde, opet ću početi od tebe. Da li si ti na nekoj društvenoj mreži u ovom trenutku? Da li sam na društvenoj? Ne, nisam ni na jednoj. Nemam vremena, moram da čitam i da pišem. Aha, šta se to znači kada kažeš nemam vremena, moram da čitam i da pišem? Znači da nemam poverenja u taj oblik komunikacije posredstvom društvenih mreža? Mislim da je to gubljenje vremena. Zašto? Zato što učestvovanjem na društvenoj mreži nisam primetio da postajem bolji ili da dobijem nešto više u odnosu na ono bez toga. Dakle, jednostavno za mene je to gubljenje vremena. Da li to znači da saznanje ne možeš da dobiješ posredstvom komunikacije? Kvalitetno znanje ne. Ne. Kvalitetno znanje ne. Pa onda ipak imamo neke dve vrste realnosti ili stvarnosti. Kako nemamo, ako se tako postavi stvar. Znači, da ipak više veruješ ovoj drugoj objektivnoj realnosti. Pazi, to što ja verujem u jedno opet ne znači da je to istinitije od nečeg drugog. Kao što kada ti kažeš objektivna realnost, to bi trebalo da znači da jedna vrsta realnosti ima jači ontološki status od ove druge. Međutim, to je veoma upitno. I to možemo bilo iz koje perspektive da dovedemo u pitanje, ali nećemo sada da se upuštamo ontološke probleme. Znači, Ivan Milenković nije na jednoj društvenoj mreži, niti će biti. Da li neću biti, to ne znam, ali trenutno nisam. Znači, zbog nedostatka vremena. I zbog nedostatka sadržine. Odlično, dobro. Đorđe, da li bi se vi složili sa tim da vi jeste na društvenim mrežama? Ja naravno jesam
manje više svim društvenim mrežama, ali opet tu već postoji neka vrsta dvostrukih razloga. Po mojim godinama i, da kažemo, ponašanju moje generacije, svakako želim biti sastavni deo toga, bez obzira što sam svestan određenih rizika, ali to meni zapravo i predstavlja posao. To je ono o čemu ja čitam i pišem. To su te društvene mreže. Ali, sa druge strane, ne bi se složio da je i da internet odlikuje nedostatak sadržaja. Mislim da internet pre svega odlikuje prezasićenost sadržaja. Ali da ono što treba biti njegov osnovni kvalitet koji se može istaći je zapravo da je internet jedna baza kolektivnog znanja koja kao takva nije postojala nikada ranije u istoriji. I njegove tehničke karakteristike, opet svođenje svih pojmova na informacije koje su u međusobnim relacionim vezama i koje omogućavaju pretraživanje i upoređivanje iskustava velikog broja ljudi za vrlo kratko vreme, je ono što predstavlja jedan najveće dostignuće koje možemo danas iskoristiti. Jedna velika baza podataka. Jedna velika baza podataka, ali prilično internet, taj otvoreni deo, da kažemo, slobodna, decentralizovana i pristupačna svima. Mira je takođe na društvenim mrežama. Ja sam na Facebooku i to je sve. Twitter mi je histeričan, ne volim ono sa slikama i slažem se da to ume da bude veliko gubljenje vremena. Međutim, vremenom sam naučila da se umerim u tome i da zapravo koristim od te društvene mreže ono što meni treba i odgovara, a da odbacim sadržaje, ljude i teme koje bi zaista bile gubitak vremena. Pa recimo koji kad si van interneta? Pa tako je, ali je nekako van to malo lakše. Prosto se nekom ne javiš telefonom ili ne znam, ne uzmeš tu knjigu ili ne pogledaš taj film. A zašto na internetu teže? Na društvenoj mreži pa bombardujete. Ovo je vrlo važno što je Mirjana rekla. Naime, tvoje pitanje je bilo da li si na društvenim mrežama i ja sam odgovarajući govorio o društvenim mrežama. Kada sam rekao da su one nesadržajne, dakle, mislio sam na društvene mreže, ne na internet. Đorđe, vi ste zapravo prokomentarisali, ne bih se složio. Pazite, ja sam neprestano na internetu. Bez interneta ne mogu da se krećem. Ali ovde je bilo reči u tom pitanju o društvenim mrežama i to su dve potpuno različite stvari. Ajde sad, ja sam konkretno pitala vezano s društvene mreže. Koliko, recimo, tebi prisustvo na društvenoj mreži, u tom slučaju Facebooka, Facebook pomaže u ličnom istraživanju i u pisanju? Ne mnogo. Zaista, Facebook ne mnogo, internet strašno mnogo. Također sam stalno na internetu. Da, jeste, to je jedna ogromna, najveća moguća riznica znanja, ali također i neznanja, gluposti, predrasuda, danguba, koji je štarija. I ja... Ali dobro, to ću postijeti. Ajde sad ovako, da kažemo... Posmatramo sad internet i društvene mreže, ali ne samo društvene mreže. Ja sam rekla da smo svi mi umreženi. Kao jednu, recimo, veliku javnu sferu. Kako bi smo mi definisali tu javnu sferu? Koji segment ima primat nad drugim? Da li javno nad privatnim ili se privatno sve više nekako gubi pred tim javnim i gubi negde svoj identitet. Da li je to sad jedna velika, velika javna sfera? Koje vrste? Ajde, Đorđe. Ja bi rekao da internet ima te neke karakteristike tržišta ideja koje mi priželjkujemo kada uopšte razmatramo bilo koje umnije stvari. I u tom smislu, kao javna sfera, on kao model odražava tu otvorenu komunikaciju koju svako, bez obzira da li priča gluposti i da li možda greši, doprinosi javnoj raspravi i na neki način gradi ideju
boljom. S druge strane, internet odlikuje ta otvorenost, decentralizovanost, interaktivnost koja od svakog od nas kreira mediji za sebe. To je, možemo reći, prvi prostor gde su svi učesnici u javnoj sferi na neki način izjednačeni pravom pristupa. Ravnopravni, to je glitterizam na delu. Tako je. To, naravno, ima svoje prednosti, ali ja bih sad se vratio malo nazad i pričao o manama. Mane su pre svega što ljudi nisu dovoljno svesni posledica svih tih u smislu da ne tretiraju svoj identitet i svoju privatnost na adekvatan način u tim uslovima i nisu svesni svih posledica koje iz toga mogu proizaći. Jedan od razloga za to je i, da kažemo, ta malo, možemo reći, liberalnija istorija interneta u kojoj su pravila država bila u startu neprimenjiva, a prostor se smatra odvojenim od realnosti, kao što smo krenuli, gde i identitet u digitalnom prostoru nije bio vezan za realan prostor, anonimnost je vladala, pa su zapravo i pravila odgovornosti bila samim tim relaksiranije. Danas je situacija drugačija. Internet je od tog jednog slobodnog prostora prerasta u prostor kontrole i sva pravila iz realnog sveta, uključujući pravnu regulativu, naročito vezanu za sadržaj, sada možemo smatrati da se primenjuje. Kada se to desilo? Kada je kontrola zakoračila u taj slobodni i decentralizovani internet prostor? Pa ja bih to posmatrao iz perspektive moći, onog trenutka kada je moć nacionalnim državama krenula da prolazi kroz prste, kada njihov suverenitet više nije bio dovoljan da uspostavi kontrolu nad celokupnim društvom. I onda imamo, u zavisnosti od političkih sistema i različite odnose prema internetu, i dalje imamo, da kažemo, zapadnu kulturu koja pokušava da internet zadrži koliko toliko demokratskim, ali, da kažemo, demokratskim, ali imamo i neke totalitarne režime koji zatvaraju i pokušavaju da svoju suverenost nad teritorijom i građanima pretvore u suverenitet i na digitalnim prostorom. E sad, Ivane, ja bih tebe posjetila recimo na Habermasa i na njegovu čuvenu tezu, u stvari, kada govorimo o javnoj sferi, generalno javnoj sferi, u recimo liberalnoj demokratiji i u liberalno-demokratskim društvima, uspešnost javne sfere, kako on kaže, zavisi pre svega od kvaliteta diskursa i kvantiteta participacije. Kad bi to sad preneli na javnu sferu, na javni prostor interneta, kvalitet diskursa i kvantitet participacije, šta je više prisutno u digitalnom svetu? Upravo je obrnuta srazmera. Upravo obrnuta srazmera i utoliko ovo tvoje prethodno pitanje upućeno Đorđu zapravo ide ka promišljanju onoga što nazivamo javnim danas. Dakle, naprosto ova javna javnost, dakle javnost izvan internet sfere, je nešto drugačije i to bitno drugačije upravo zbog ovoga što si rekla, nego sama internet, ajmo to kako to nazovemo, internet javnost ili internet zajednica. Biću dosta grub da bih pokušao da pokažem gde ja vidim bitnu razliku. Ako bismo ovu javnost razumeli kroz odnos, recimo, javnih WC-a, dakle, šetamo gradom, imamo određeni broj javnih WC-a i taj broj nije prevelik, čak ni u ovim velikim turističkim centrima. Kada je o internetu reč i kada govorimo o nekakvoj internet javnosti, bojim se da broj javnih nužnika na internetu je mnogo veći i to sve pre svega možemo videti uprkos mehanizmima kontrole. Ja bih volio vas da čujem o tome, to je sad jako zanimljivo, ali mi se čini da uprkos sredstvima kontrole, uprkos kontroli i dalje preovlađuje, barem kad je reč o ovim forumima, upravo to skrivanje iza nadimaka ili naprosto iza anonimnosti. Šta hoću da kažem? Ne mora sadržaj onoga što imamo na forumima da bude širenje rasne mreže, ne mora da bude skaredno i opsceno. To se danas veoma dobro kontroliše, ali najveća opasnost, i to je ono što nazivam javnim nužnikom, dakle, to je kad uđete u nužnik pa se onda potpišete, napišete nešto skaredno, napišete nešto opsceno i onda izađete, ne potpisavši se, naravno. Dakle, problem je u tome što je
strašno banalno to što vidimo na tim forumima. Ponavljam, nije dakle reč o skarednosti, nije problem ni o opsenosti, nego u banalnosti. Javna sfera se zapravo odlikuje time što ima nekoliko filtera. Da biste vi danas objavili tekst u novinama, on mora da prođe nekoliko instanci. Nepismeno, glupo, opsceno, će svem uprkos, pri čemu tabloide ne računamo u javnost, tabloidi nisu javnost, nisu mediji, oni su takođe javni nužnici. Dakle, da bi se jedan tekst pojavio u javnosti, on mora da prođe nekoliko instanci. Toga ovde nema. Ovde, dakle, svako odgovara za sopstvenu nepismenost ili, bolje reći, niko ne odgovara za sopstvenu nepismenost, za sopstvenu banalnost i za sopstvene koještarije. Utoliko, ako uporedimo javnost ovakvu kakvom je poznajemo, recimo, od 19. veka i ako uporedimo internet javnost, to su dve vrlo, vrlo različite stvari. Na šta je tu internet javnosti? Dobro. Miro? Šta ti misliš? Da li ti učestvuješ u online raspravama ponekad? Vrlo retko. Ne volim online rasprave i to je još jedna od stvari od kojih sam se odučila. Zašto bih ja razgovarala sa nepoznatim ljudima? Više volim da se okružujem istomišljenicima, ukoliko možemo da razmenimo neke, makar duhovite, ako ne i sadržajne informacije. A, imam iskustva sa tim čitanjem komentara. Me isto jednostavno gadi. Ja sam čitala jednu tvoju jako zanimljivu mini priču, u stvari tekst. Ja sam je nazvala mini priča o komentarima u našim dnevnim novinama. A to je bio jedan malo duži komentar, u stvari. I o ličnostima tih komentatora, u stvari o odgovornosti ili neodgovornosti koju oni poseduju. A pitala bi Đorđe, da li se, Đorđe, vi slažete sa tim da internet danas ne poseduje nikakvu odgovornost? Ili da učesnici u toj digitalnoj realnosti ne poseduju ili su oslobođeni od odgovornosti? Ja zapravo zastupam potpuno drugačije mišljenje. Ja mislim da odgovornost nikada nije bila izražena kao sada. Razlozi za to su opet karakteristike mreže i pre svega permanentno sadržaja. Odgovorni ste za sve ono što ćete postaviti na internet. Velika je šansa da će većina toga izaći izvan vaše kontrole i ostati tu zauvek. Ako je na bilo koji način to povezano sa vašim identitetom, vratit će se nazad za vas, na vas sutra, za godinu, 10 ili 20 godina. To ako posmatramo iz perspektive jednog adolescenta koji danas radi svašta na internetu pod pretpostavkom da nije odgovoran, postaje vrlo zabrinjavajuće ako posmatramo to kroz perspektivu njegovog budućeg zapošljavanja, prijema na studije ili angažovanja na bilo koji ozbiljniji posao. Tako da, po meni, ako nešto postoji, odgovornost postoji. I to odgovornost, naročito prema sopstvenom identitetu i reputaciji. Što se tiče javnih nužnika, niko od nas nije oduševljen da bude u njima, ali nekako, ako se već neko izgubi u njemu i ne zna da izađe, pa malo bi trebali da budemo kolaborativni kao društvo, da pokušamo da izvedemo te ljude napolje i da im pronađemo izlaz. Naravno, to nije lako, ali na internetu postoji jako puno zabavnog i zanimljivog sadržaja i drugih stvari i nisu baš svi komentari takvi da ugrožavaju, da kažemo, prava ličnosti. Koliko smo mi u stvari, Recimir? Nisu komentari, jesu problematični. Međutim, nešto što sam ja primetila čitajući povremeno te komentare, jeste da oni vrlo često ton, emocija koju prenose, nije bitan rečnik, su odgovor na istu takvu emociju, na agresiju koja izbija iz teksta. Pričam sad na komentare na novinske tekstove. Bilo da se komentator slaže ili ne slaže, to je jedno. Uvek je to jedno.
ja nikada nisam dobila prostački komentar ni na jedan moj tekst. A ne može se reći da sam baš, da nisam oštra jezika i da su moji tekstovi tako sve za mace kuce. Dobila sam kritike, pohvale, komentare, ali nije bilo prostakluka. U moj slučaj moram ovdje da upadnem potpuno drugačije. Dakle, dobio sam najstrašnije uvrede, a neki od mojih bliskih prijatelja, to naprosto ne da nisu uvrede, to su gotovo i pretnje. I to upravo u onom prostoru ispod objavljenih tekstova. Dakle, Đorđe, vi ćete znati, ali danas nemali broj najuglednijih novina koji još uvek imaju i papirna izdanja, a boga mi i neki portali, zapravo skidaju komentare. Oni više ne objavljuju ove komentare ispod. Mislim je to pametno, dakle, da. Bila je neka, jedno vreme su pokušavali da kroz uredničko sito to propuste, međutim, naprosto i suviše je veliki broj komentari, dakle, neke od tih novina su jednostavno ukinule komentare, nema komentara. Sada samo bih odgovorio na ovo, jer dosta je značajno. Komentari su generalno jedna od najinteresantnijih tema vezanih za kreiranje javnog mnjenja i regulatorne politike u tom pogledu. Prakse kod nas prema istraživanjima govore da većinom naši mediji koriste premoderaciju, odnosno komentari koji izlaze na sajtovima svih naših, da kažemo, tradicionalnih medija koji su prešli u digitalno okruženje su prethodno moderisani, odnosno odstranjeni su oni koji nemaju zadovoljavajući kvalitet po uzoru na praksu koja je postojala sa pismima čitalaca. To je isti model koji je primenjen. Opet, s druge strane, imamo društvene mreže koje su isto prepune sadržaja trećih lica, što su komentari, koje ništa od toga ne moderiraju, nego imaju modele postmoderacije. Gde se prijavljaju? Klasičan medij ima pravilo prvo proveri pa objavi, a internet medij ima drugo pravilo objavi pa onda proveri ili povuci. Ne, nije reč o tome, nije reč o proveri. Ovde je reč o komentaru. Dakle, nije reč o tome da se proveri neka vest. Ovde je reč o komentaru. I to je jako bitno. Puštenje komentara. To se, jel tako, u tom rečniku kaže moderirati, odnosno propustiti kroz uredničko sito, jel tako? Ispostavilo se zapravo da u mnogim slučajima ne samo da to uredničko sito, barem na ovim prostorima, sad govorim o sebi, gde sam najstrašnije provučen kroz nužnik, jel? Dakle, ne samo da ne prolazi kroz sito, nego se ima utisak da se to koristi kao neka vrsta obračuna sa neistomišljenicima. Utoliko, znate, Đorđe, kad ste vi govorili o odgovornosti, možda bi si još koju reč mogli da kažete o tome. Dakle, koja je to vrsta odgovornosti? Mi možemo uvek da govorimo o ličnoj odgovornosti, ali u republikanskom poretku, a Srbija to makar formalno još uvek jeste, dakle, u republikanskom poretku gde čitav poredak zapravo počiva na javnosti, odgovornost ne snosi nikada naprosto samo pojedinac, nego imate čitave mreže kroz koje se prolazi. Dakle, u novinama niste naprosto, vi ste napisali koještariju i pokušali da objavite, ali ta koještarija neće stići u javnost. Na internetu vas niko, međutim, ne štiti od koještarija. I to nije naprosto samo problem adolescenata. Bill Clinton je duvkao, ali nije uvlačio, jel tako? Pa kad su prošle godine, to mu je došlo, vratilo mu se, ali bio je mlad i oprošteno mu je. Ovdje je reč o mnogo ozbiljnijoj stvari. Ovdje je reč o koještarijama, zapravo koje na neki način oblikuju tu internet javnost. I dakle, ti si sasvim siguran da ti ljudi koji dele i daju te komentare u ovom prostoru ovakvom sada, kako mi sedimo, ne bi s tobom ukrastili kopiju, ili tako? Sad postavila si malo hipotetičko pitanje, otkud ja znam da li oni ne bi, ali ja ne bih sa njima. Mislim, zašto bih sedao za stolom sa čovekom koji provodi vreme u nužniku? Ne sviđa mi se kako miriše. Dobro. Dakle, da, ja ne bih. Da, da, da. Ali negde internet te ljude koji su spremni da izgovore reči koje izgovaraju, oslobađa odgovornosti. Da li to pita Đorđe? Je li ih oslobađa on odgovornosti? Sada bih ostavio po strani pitanje anonimnosti kojim se možemo posebno pozabaviti i pričao samo o odgovornosti. Mislim da različiti nivoi odgovornosti postoji sem ove lične i da kažemo društvene odgovornosti koju ćete snositi kao posledicu društvene ocene vašeg prethodnog ponašanja. Pravna odgovornost u ovim slučajima i tekako postoji isto kao u realnom prostoru. Znači, od, da kažemo, osnovnih sistema građanskog prava i naknade štete za povredu ličnih dobara od
privatnosti, preko časti i ugleda, odnosno reputacije, do, da kažemo, drastičnih krivičnih dela za koje može postojati i neka ozbiljnija vrsta odgovornosti. Mi u okviru Share fondacije radimo monitoring internet slobode i digitalnih prava i u poslednjih godinu i po dana smo zabeležili preko 200 i nešto slučajeva povrede, da kažemo, digitalnih prava, odnosno ljudskih prava u digitalnom okruženju. Ono čime se bavimo, praćenjem sudskih slučajeva, podnosimo krivične prijave u slučajima drastičnih povreda i pratimo da rade tužilaštva i policije. I kakve su rezultate? Pa, znate kako, mogu vam reći da se praksa u prethodne dve godine prema našim podacima umnožila. Da imamo jako puno slučajeva, od slučajeva ugrožavanja fizičkog integriteta, znači bezbednosti određenog lica, do ovih slučajeva ugrožavanja ovih drugih dobara koji su, da kažemo, nešto nematerijalnija. Slučajeva ima dosta i možemo očekivati jednu ekspanziju novih slučajeva, zato što svakako s jedne strane ljudi postaju svesniji da mogu zaštititi svoje digitalno ja, da mogu zaštititi svoju digitalnu reputaciju kroz realne pravne mehanizme. E koliko postojite samosvest ovde kod nas? Pa to nije samo pitanje kod nas, to je pitanje uopšte na jednoj široj skali i u okviru Evrope i Amerike, da se ta samosvest gradi i da smo doživjeli velike promene, recimo, u prethodnih par godina. Da jedan od razloga za to je uvođenje čitavog niza politika offline identiteta. Mm-hmm. Naprimjer, na Facebooku ne možete biti neko drugi. Ne možete se predstaviti pod drugim imenom. Morate biti povezani. Mira se. Kako ne možeš? Probala si, Mira? Nisam probala, pa svi se zovu. Kuca, mace, zeke i ostalo. Ali u principu, kada vas jednom prijave, kada neko pošalje report, velika je šansa da će vam ugasiti nalog dok ne dostavite dokumenta i ne prikažete. Dobre, ja to ne radim. Mislim, u korisničkim pravilima u poslednje dve godine izvršene su promene i sada je to uslov. Šta je s izmišljenim identitetima? Potpuno izmišljeno. Facebook vodi takvu politiku. Daleko od toga da ja odobravam, ja mogu da je kritikujem. Kažem, pa, iz čitavog niza razloga, ali Facebook je, da se vratimo sad na kontrolu, Facebook je taj digitalni prostor kome smo prinuđeni od svog onog izobilja koji je postao u samom startu. I kao što ste rekli, od svih društvenih mreža koje postoje, vi ste se opredelili za onu jednu najveću gde su svi. Jel? Ne zato što su svi, ja imam vrlo ograničen broj prijatelja, nego zbog mogućnosti koje mi nude. Dakle, ali zapravo mi smo da ih odaberem. Došli smo do toga da ona naša zamišljena, idealna javna sfera koja se može tu možda stvoriti, postaje jedna privatna sfera u kojoj određeni algoritmi u interesu korporacija regulišu taj sadržaj. I ono što mi čitamo više ne predstavlja ono što bi kroz interakcije učesnika u društvu isplivalo na površinu, nego nešto dosta složenije što predstavlja proizvod obrade podataka u skladu sa određenim principima. A vidimo, ko se sad bori za taj internet prostor? Korporacije ili država? Ko tu lomi koplja? Ko ima veće aspiracije na taj prostor? Šta bi država radila? Ne znam. Država ili korporacije? Evo, Đorđe. Pa, evo, ja mogu ukratko, mislim, ta borba je već u veliku toku. Države imaju ograničena, da kažemo, ovlašćenja u pogledu digitalnog prostora i one ga obuhvataju sa dve strane, od gore i dole. Od dole znači da države imaju određena ovlašćenja nad infrastrukturom, nad kablovima, nad telekomunikacionim mrežama i tako dalje, kroz jedan set regulative. I gore imaju ove propise koji regulišu sadržaj. Šta je to dozvoljena informacija, šta je to istinita, lažna i tako dalje.
što je to informacija koja ugrožava privatnost i tako dalje. Ali u sredini postoji taj jedan, da kažemo, logički sloj interneta koji se stoji od protokola i koji zapravo nije pod kontrolom država. To je ono što je zapravo pod kontrolom određenog niza aktera i gde su delom korporacije, ali ima i nekih segmenata civilnog društva koji se u to uključio. I to je deo koji je najteže i kontrolisati. On omogućava sve one dobre stvari i otvorenost mreže i to je nešto što pokušavamo da sačuvamo. Ipak, tendencija je država da steknu kontrolu nad tim slojem i da steknu punu efektivnu kontrolu, jer bez toga neće moći da vrše suverenost u budućnosti koja dolazi. Dobro, ali koliko onda mi imamo slobodan i decentralizovan internet u tom slučaju? Pa, u zavisnosti od perspektive, neke stvari za naprednije korisnike jesu slobodne, ali sve veći broj usluga je zapravo uslovljen nivom digitalne pismenosti, što znači da ne prosečno, nego većinsko stanovništvo uzima samo osnovne servise. Ti osnovni servisi ne mogu više ni da se plate. Vi ih plaćate svojim ličnim podacima, ne možete nikad ni platiti 500 dinara i zapravo bivate uvučeni i vi i vaša ličnost u taj jedan korporativni sistem. Vi ste inicijator, u stvari Share Fondacija je inicijator potpisivanja deklaracije o zaštiti slobodnog interneta u političkoj komunikaciji. Šta je bio neposredan povod za tu deklaraciju? Pa, ta deklaracija je potpisana od strane, da kažemo, svih novinarskih i medijskih udruženja i online medija u februara 2014. godine. Znači, pre dve godine, pred izbore koje smo tada imali. Tada je internet bio dosta opterećen različitim vrstama manipulacija, u smislu da su određeni značajni tekstovi nestajali sa mreže, da su određeni videosnimci bili uklanjani, tako da se zapravo direktno uticalo na onu javnu sferu u toku izborne kampanje. Drugi vid koji je svima poznat je vezan za komentare i tu smo svesni da to je, recimo, tu je naša nacija edukovana da ne treba previše verovati plusevima i minusima na komentarima, jer tu postoje neke potencijalne vojske koje se bave samo time i ne lupaju komentare u zavisnosti od svog mišljenja, nego više kao neko radno zaduženje. Deklaracija kao takva zapravo predviđa osnovne principe koje proizilaze iz našeg ustava, međunarodnih konvencija i ostalih pozitivno pravnih propisa. Na taj način predstavlja i uputstvo za političke stranke na koji način da koriste internet. Ono što ćemo mi svakako raditi u toku predstojeće izborne kampanje, radit ćemo monitoring, prikupljati podatke i raditi analizu na koji način se da kažemo, digitalna prava internet slobode krše i uz to ćemo naravno imati i ovu malo proaktivniju funkciju s podnošenjem krivičnih prijava, pokretanjem drugih raspoloživih postupaka u situacijama kada vidimo da je javni interes u toku kampanje ugrožen od strane od nekog. Šta je za vas bio, recimo, najeklatantniji primer kršenja slobode govora, recimo, na internetu? To je... za mene je jako teško da se opredelim, ali rekao bi da imali smo taj slučaj sa videom posle Feketića. Tu smo imali zapravo uklanjanje videa koji je RTS inicijalno objavio, na kojim je on imao određeno autorsko pravo, ali koji je posle izmenjen u jednu vrstu komentara, odnosno parodije. Taj video je uklonjen uz pomoć jedne bugarske kompanije koja se bavi autorskim pravima i njihovom zaštitom na internetu.
zato što su ugrožena bila autorska prava RTS-a. Ipak, naravno, ispostavilo se da nisu bila ugrožena autorska prava RTS-a, jer taj komentar i nije bio pod zaštitom autorskih prava, odnosno autor je imao pravo, odnosno mogućnost da ga izmeni. Sve okolnosti tog slučaja su onako dosta interesantne, zato što je taj video vrlo brzo uklanjen, jer je baš izazivao veliku pažnju javnosti i davao jedan drugačiji ugao na događaj koji se desio, ugao koji tada u svim ostalim mainstream medijima nije bio dozvoljen, da kažem. To je strašno zanimljiv primjer. Naime, u ovoj tradicionalnoj, ajmo tako da je nazovemo, javnoj sferi, javna sfera postoji između ostalog da kada vlast pravi svinjarije, onda se javna sfera uskomeša i koriguje zapravo to Agora ponaše. Se uskomešuje. Feketić je naravno svinjarija vlasti, jer je to flagrantna zloupotreba državnih resursa, flagrantna zloupotreba države u tom slučaju. I internet se žestoko uskomešao. Internet se žestoko uskomešao. Imali smo fenomenalne komentare. Počelo je nešto da se ljulje. Tada, naravno, vlast, verovatno ili već ko, sklanja to. Međutim, šta je sad tu zanimljivo? Vidite, uskomešao se internet, ali se nije uskomešala javna sfera. Dakle, nije se uskomešala ova javna sfera gde je potrebno sopstveno telo da iznesete na trg i time pokažete zadovoljstvo i nezadovoljstvo. Dakle, Agora je ostala prazna. Agora je ostala prazna, a ta vrsta samozadovoljstva koje smo videli na internetu, čija samozadovoljstva? Pazite, vrlo je... Može biti zadovoljan neko od onih koji su postavili potpuno genijalne spotove, koji su to preradili. Bilo je genijalnih karikatura, bilo je genijalnih reakcija, ali to naprosto nije bilo delotvorno, jer je bilo zapravo u internet javnosti, iz čega zaključujemo zapravo, ili je to jedan od mogućih zaključaka, da internet ili internetska javnost depolitizuje zapravo. Ja moram sopstveno telo da iznesem na trg, pa mislim, protiv Miloševića smo šetali 2 meseca da bi to donelo rezultate kroz godinu ili dve. Ovako sediš u svojoj kući, praviš genijalne komentare, ali dok ne izneseš sopstveno telo na trg, ti ne učestvuješ u političkom životu. To je, ja se sećam kada sam bila dete, subotom je Minimax lajao protiv države u radioaparatima, babe navijala, ali mi je rekao. To je bio, ja mogu da potvrdim da je to bio državni ventil za javnost. Apsolutno. Ajde sad neću žive ljude da pomenjem i to imamo sve više i više. Toga ima sve više i više. Dovoljno pratim. A internet, to ne možemo našu državu kriviti za to, nego društvene mreže kao takve. Ja mislim da su odlična mašinerija za držanje planete pod kontrolom. Uzmemo banalnije primere, ne moramo politiku. Ako neko sedi i 10 puta dnevno pošalje sliku ugrožene mace koju treba skloniti sa ulice, on misli da je učinio jako veliku stvar, a nije uzeo sam ni jednu mačku. Šta ćemo tek kad su ozbiljne stvari u pitanju? Đorđe, dakle, da li sada upravo taj digitalni svet ili digitalna realnost u stvari kanališu jednu prividnu realnost u stvari? Dolazimo do toga da mi pravimo paralelne, ne alternativu, nego paralelne realnosti. E pa, sad mi moram se nadovežem na mačku. Mačke, ne, mačke su ipak simbol interneta i one vladaju u tom prostoru. Da. O čemu se radi? Ovaj primjer koji ste dali je dosta dobar zato što nas vodi dalje u priču. Opet, u ovom svetu gde smo mi svi na Facebooku, sada dođemo opet na njega, sistem kontrole je potpuno drugačiji. Dovoljno je da se desi nešto negativno u okviru društva, što može izazvati stres i određene nervozne reakcije, a da Facebook malo prilagodi algoritam kao što može i da umjesto negativnih stvari o tom nekom zemljotresu ili nečegu, krene da izbacuje malo više zanimljivih mačaka. To će
po istraživanjima koje već postoje, drastično promeniti stanje celokupne, da kažemo, populacije koja je u tom trenutku tu. A kao što znamo, mi smo kao nacija prilično na Facebooku. Što hoću da kažem, mehanizmi kontrole su već potpuno uspostavljeni. U to apsolutno verujem, ali verujte mi meni na reč da je veštačka inteligencija još uvek malo gluplja od prirodne, tako da borit ćemo se. E sad ovako, ja bih volila da moramo, nekako je brzo prošlo vreme, ne znam, da zaokružimo negde ovaj razgovor odgovorom na pitanje. Dakle, da li internet ima potencijal da stvori alternativu, da zaista bude jedan kritički impuls na stvarnost koja nas okružuje, ili sve što čini, čini da samo potvrđuje jedan određeni vid stvarnosti ili i da bude jedan privid koji nema nikakvu učinkoviti efekat. Evo, Ivane. Kada reč o Srbiji i u ovom trenutku, meni se čini prilično jasnim, i to kroz ovaj slučaj sa Feketićem, da internet zapravo služi depolitizaciji, umrtvljavanju i nekoj vrsti anestezije. Jer u onom trenutku kada se događa to na internetu, taj internet je zapravo kod nas još uvek su obrazovaniji slojevi stanovništva okrenuti ka tome. I dakle, ukoliko internet eksplodira, zapravo eksplodira jedan relativno mali broj ljudi koji će da prozre svinjariju vlasti, ali u isto vrijeme ta vlast stvara jednu drugu vrstu ili treću vrstu paralelne realnosti. Dakle, Srbija također živi virtuelnu realnost kroz medijske... I kroz klasični medij. Jeste, klasični medijima i utoliko zapravo... internet u ovom trenutku, po mom mišljenju, nikako ne doprinosi ničemu dobro. Dobro. Đorđe, branilac interneta, da li ima potencijal za ovaj alternativu ili je u stvari on sav u prividu? Neka ostane da sam branilac interneta, ali u svom slučaju ono što je osnovno pitanje koje zabrinjava kod interneta je ipak pitanje privatnosti. Ako je neko u mogućnosti da prati vaše ponašanje konstantno, ako je u mogućnosti na osnovu tih podataka da pravi vaš profil, vremenom vaše ponašanje se prilagođava toj situaciji apsolutnog nadzora. Što znači da prostor slobode se drastično smanjuje. Dobro, to se otvara i prostor za delovanje u borbi protiv toga, ali tako? Tako. Miro, internet, dakle, da li alternativna alternativnu realnost ili privid? Bez interneta, ali mislim da bez društvenih mreža bi mogla jako lepo da opstanem. Dobro. Jednog dana kada budeš se sklonila sa Facebooka, dokazat ćeš. Ići ćemo na kafu, da. Važi, hvala vam najlepše na razgovoru.